Ćao društvo, evo ga, drugi dan, ista majica, ista garderoba, isti motor, ista garaža, isti variomatik, ali danas mislim da će biti posljednji dan snimanja o variomatiku i da ćemo danas rešiti problem. Mislim da znam u čemu je caka i kako rešiti da se kajš penje do vrha, ne menjajući kajš, ne menjajući variomatik. Samo ćemo ga malo doraditi. Ajde vidimo šta. Evo ovako, da vam razjasnim neke stvari. Ovde naleže kajš, znači kajš od varijatora. E sada, kada motor startuje, on startuje sa kajšem skroz pri dnu, znači skroz do bolcne. Evo sad ćemo naći bolcnu, ajde. Evo ovako. Ovako to stoji. I kajš bi trebao da stoji skroz na bolcni, jer onda najjači za start. A na onom drugoj remenici na kvačilu treba da stoji skroz gore. Onda je on najstartniji, najbolje kreće. Kako dodajemo gas? Variomatik se okreće velikom brzinom i ovi valjčići što su tu guraju ovu ploču ovako prema napolje. Jer ide u konus i kako oni centrifugalna sila ih razbacuje okolo, ova ploča se pomera. To jest, ova ploča stoji, ali se ovaj deo pomera. I kako se on pomera, dok se kajš okreće, tako se kajš penje skroz do vrha. A na onom drugoj remenici, na kvačilu, ono skroz iđe na dno. I taj odnos remenice ove i one zapravo je razlika u brzini. Zašto moj skuter neće da ide? Kad uzmem dve remenice i sastavim totalno, znači pogledajte ovako, sastavim jednu do druge, to je u maksimalnim brojevima obrtaja, ona se mora sastaviti. Ako je drosel skinut, to jest blokada, a blokada bude jedna platna ovdje, debljine milimetar, 2, 3, 5, sve zavisi koliko je blokiran. Kad izvadimo tu platnu, te remenice moraju da sastave pri maksimalnoj brzini. Ali zašto meni neće da ide maksimalno? Pogledajte, kad uzmemo dve remenice, sastavimo, ovaj kajš, pogledajte, dođe, evo ovako, jedno 7-8 mm do vrha i ne može višlje, naravno da ne može kad remenice ne mogu višlje, ne može u vazduhu da stoji. Kako ćemo mi to rešiti? Treba da obrusimo ovaj i ovaj deo da bi remenice prišle bliže, to jest da ovaj gore razmak bude manji. Evo, možemo to izmeriti šublerom. Pogledajte, na samom kraju, evo ovako, je 17,13 mm. Znači, rekli bi da je to dobro, ali pogledajte, kajš jeste 17 kad je nov, ali sada je 14,30. Znači, 15 mm je kajš, uopšte nije 17, on je potrošen. Evo pogledajte, imam drugi kajš. Drugi je, evo, 16 mm. Znači, on, kad bi uzeo onaj od 18, ladno bi izlazilo do vrha. Ili kupiti novi kajš koji je 18 mm širine, ili te remenice obrusiti. Ne treba to mnogo. Znači, vidjeli ste, milimetar ovdje, milimetar ovdje, doće 2 mm, kajš ima da se popne, boga mi, i višlje nego do samog vrha. Tako da, krećemo to sa brušenjem. Mislio sam da će to napraviti kolege na strugu, ali je kolega u Španiji i dolazi tek večeras, znači sutra. A ja neću sutra da čekam, hoću danas. Tako da ćemo mi to ručno, turpijom, šmirglom, čime se setim, obrusiti. Neću da brusim brusilicom zbog komšija, ali aluminijum je mekano i iće to brzo. Ajmo!
Evo ovako, malo sam isturpio. Sad ćemo da izmerimo razmak. Bilo je 17. Da imamo sada. Evo ga, 16 mm. Bilo je 17, znači po pola milimetra sam otprilike skinuo. Sad je ovaj novi kajš treba da ide do vrha. Sad ćemo da imamo. Ha! Pogledajte, još uvijek malko upada. Još malo ćemo finom šmirglom, stavit ćemo šmirglom na 100 i onda od gore da bude što ravnije, da ne bude negde više, negde manje. Znaćemo da je nakrivo ako je negde ovaj trag što smo brusili širi i negde uži. Tu gdje je uži treba još malo da brusimo, ali otprilike da bude sve jednake širine, onda znači da je ravno. A sad sklapanje. Evo ga, društvo, sada napred stoji bukvalno na bolcni kajš. Gore nije na samom vrhu, ali ne može, mora bi biti duži kajš. Ali ok, zategnut je sasvim dobro. Pogledajte, ima i dobru kompresiju. Nadam se da će sada ići kako treba. Tako da idem sada, probam. Snimat ćemo da vidimo da li može ići brže od 60, eto koliko je juče išao. Sa mnom ne može da izvuče, ali pogledajte kad stoji, pogledajte kad stoji u mestu, diže kajš do gore. Ali obrta je. Da radimo, vidit ćemo. Drugi cilindar, nema druge. Ajmo nazad. Evo ga. Pokušavam nemoguće. Sad sam skraćivanjem bolcne i brušenjem ovih polutki dobio da mi kajš ide do vrha. Ide. Mogu vam pokazati, skroz je izlizalo do vrha. Znači penje se do vrha. I na 8.500-9.000 obrtaja, ali je problem što ja te obrtaje kad sedim na njemu ne mogu da dobijem. Jednostavno motor nema snage da izvuče te obrtaje sa mojom težinom. Nema tu neke pameti. Probaću još varijator sutra da obradim na strugu. Jedan, onaj novi koji ima manju rupu. Pa ću da proširim rupu da bude original, pa ćemo još probat s time. Ako ne bude išao kako sam zamislio, jednostavno samo drugi klip i cilindar i onda ima da ide. Pa vidjet ćemo evo sutra, u sutrašnjoj epizodi, šta će se desiti kad stavim drugi varijator. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!